Po savetu stručnjaka iz Kine, Srbija će u roku od 48 sati drastično uvećati broj testiranja na virus korona. Predsednik Vučić je rekao da se država do sada trudila da uspori pandemijsku krivu, ali da je potrebno krenuti u agresivniji napad na virus, za što su neophodni testovi. Kao kad imate gangrenu na nozi i vi sad svaki dan uspešno odsecate po pola milimetra te gangrene, ali vam gangrena raste na drugu stranu sa 1 ili 1,5 milimetar. I stalno se širi. I pitanje je trenutka kada ćete vi da izgubite ceo organizam. Bez obzira što ste tog dana proveli uspešnu operaciju. Zato je cilj ono što kažu Kinezi da obuhvatimo što više ljudi, da ih sve pohvatamo za koje znamo da su zaraženi, da ih sve tretiramo. Novina će biti i trijaža bolesnika. Za pacijente koji ne zahtevaju intenzivnu negu biće pripremljeno 3000 kreveta u prostorima kao što su Beogradski sajam i Studentski grad, Novosadski Spens i Niški Čair. Pacijenti će dalje biti razvrstavani na srednje teške, za koje su potrebni neinvanzivni respiratori, dok će oboleli sa teškom kliničkom slikom biti lečeni u najvećim zdravstvenim centrima. Dakle, striktna izolacija svakog obolelog, i to ćemo morati da postignemo. Ukoliko to ne postignemo, imat ćemo Italiju, Španiju ovde u Srbiji. I mi ćemo to da pokušamo, jer sve je to samo pitanje vremena. Zato je bolje da mi krenemo u napad, nego da pustimo da korona polako ali sigurno izjeda kompletan naš organizam. Preduzete mere eksperti iz Kine ocenjuju kao dobre, te kako je saopštio predsednik, za sada nema potrebe produžavati policijski čas, već je neophodna veća disciplina stanovništva. Sve što radimo i sve što se borimo, ništa ne vredi ukoliko ljudi u Srbiji ne budu razumeli da nam je neophodna pomoć, da nam je više nego bilo šta potrebno da ostanu u kući. Vučić je naveo da je u pripremi paket mera pomoći privatnom sektoru, posebno onim preduzetnicima koji ne budu otpuštali radnike. Kako je najavio, penzionerima će uz pomoć od 4000 dinara 10. aprila biti isplaćene penzije za mart u celosti umesto u dva dela kao uobičajeno.